Ništa, teška utakmica, jako borbena, ali na kraju zadovoljni sa bodom. Došli ste po bod, ajmo reći na kraju, osvojili ste bod. Jesmo, osvojili smo bod. Jesi se iznenadio kad je trener ti rekao da ćeš biti u prvih 11? Nisam baš iskreno. Moj posao samo da treniram i kad me trener stavi da koristim taj priliku i mislim da danas jesam. Nakon prvih pola sata nije izgledalo dobro, moglo je biti 3-4-0, što vam je prolazilo kroz glavu, Dinamo je izgledao jako moćno. Ništa, to smo očekivali od njih, da će prvi pola sata biti jako teško, da će nas napast, a trebali smo izdržati i kad je otvorena igra bila nakon to, mislim da je puno bolje bilo. Što vam je trener Burić rekao na poluvremenu nakon tog pogotka? Ništa, samo mirno u glavi, mirno na balun i držati plano što smo imali. Okay.